Zdravo i dobrodošli u moj novi video. To nisam izgovorila bukvalno mesecima, ali evo me, tu sam u malo drugačijoj postavci, jel? Nije me bilo dugo, ovaj video sam osmislila kao ćaskanje i eto, ja se šminkam i delim s vama zašto me nije bilo i tako još neke stvarčice. Totalno spontano, bukvalno sam samo u jednom trenutku odlučila, što ne bih snimila. Sunce zalazi, možda nije loše osvetljenje, možda i jeste, ali to nije toliko presudno u ovom videu, nadam se. Da, jedna od stvari zašto sam, da kažem, prestala da snimam i jeste to što prosto fali mi deo opreme koji bi mi omogućio da snimam nevezano za doba dana. Naprimjer, ako imam vremena u 2 ujutru da tad snimim video, dobro, to je malo preterivanja, ali razumete poentu. Nemam viewfinder, koristim ogledalo, old school. I tako neke stvari koje su onako malo komplikuju dosta ovaj proces koji je sam po sebi prilično zahtevan. Verujem da su i drugi youtuberi pričali o tome kako sve ovo izgleda, ali ukoliko vas zanima kako do detalja izgleda ceo proces i sve ono što vi ne vidite iz ovih 20-ak minuta videa, pišite, tražite. Da, kad smo već kod toga, do neba se zahvaljujem. Nekoliko vas mi se javilo na Instagramu u DM-u da pita gde sam, zašto ne snimam na YouTube-u i da nedostajem, i do neba vam hvala. Zaista mi znače takve poruke. Tako da eto, drago mi je što se setila da to pomenem. Sad možemo da počnemo sa šminkanjem. Sklonit ću kosu. Upravo sam isključila ventilator jer sam krenula da snimam video i onda sam se setila da sam ostavila ventilator koji zuji. Elem, ovo je neki, da kažem, basic make-up, totalno basic. Prva stvar koju koristim jeste puder. Zaista ne mogu da koristim i primer posle seruma, hidratantne kreme, SPF-a, znači stvarno ne mogu. Tako da primer preskačem i koristim, sad sam shvatila da uopšte nije pametno, bela mi je posteljina, a ja baratam sa puderom tako blizu. Stavit ću, obično mi treba 3 pumpice ovog pudera, ali krenut ću sa 2. U pitanju je prirodni mat finish, on izgleda ovako, njega koristim sada zato što je prilično svetla nijansa, u pitanju je nijansa Snow. I koristim standardno moj omiljeni Real Techniques Sunđer. Ja nemam ogledalo ovde. Pametno. Imam ovde ogledalo, ali to mi ništa ne znači, pošto je upereno u viewfinder, a ne u mene. Uglavnom, što se tiče odsustva sa YouTube. Prva stvar jeste tehničke prirode, dakle, falilo mi je prosto da uložim u dodatnu opremu, kao što je, na primjer, osvetljenje, jer me je iritiralo jednostavno to što ograničena sam na vrlo uzak period dana kada mogu da snimam. Sada to, mislim, nije toliko zato što sam promenila ceo raspored u sobi, ali jednostavno to se desilo pre 2 dana. Do tada bilo je vrlo onako nezgodno. I onda generalno to je prva stvar koja mi je onako bila teška. Druga stvar koja mi je otežavala celu situaciju jeste balansiranje između predavanja i vežbi mojih. Zatim držala sam vežbe kao demonstrator. Mnogo obaveza sam imala oko toga i jednostavno, apsolutno nisam mogla nikako da, ajde, okej, čak i ako nađem vremena da snimim sam video, editovanje, montiranje, uploadovanje, pisanje svega u infobox, mislim, stvarno, nešto što je ono baš iziskuje mnogo vremena i to je, ajde kažem, neki onako glavni razlog. Sad, nešto što je zapravo malo
kad zagrebemo površinu, razlog koji stoji tu je, prisutan je. Samo da vam kažem, nanela sam prilično tanak sloj ovog pudera i neću preterivati, totalno mi je dovoljno. Glavni razlog. Samo ulaganje u celu ovu priču, i sad ne pričam samo o opremi koja mi evidentno fali, jer može da se snima i ovako kako ja snimam, nikakav problem, samo što ja volim da to nekud ide, a problem je u tome što ja ne mogu da posvetim dovoljno vremena YouTube-u i Instagramu da bi to raslo u nešto što može da mi se, da kažem, vrati. I ne mislim samo finansijski, nego jednostavno da ja imam nešto od svega ovog, neku povratnu informaciju. Kanal je vrlo mali, Instagram još manji. Vidi se da prosto nemam dovoljno vremena da posvetim tome da bi to bilo onako kako ja želim. Koristim Wet n Wild Color Corrector, bože, u nijansi Peach, na podočnjake. Tako da, prosto, hoću kažem da s finansijske strane to je postalo vrlo, vrlo naporno pratiti. Sad, ne kažem samo za opremu, jer oprema, ok, ja sam kameru kupila, osvetljenje još uvek nisam, ali ono što definitivno iziskuje mnogo novca jesu sami proizvodi. Da li je šminka, kozmetika, bilo što o čemu ja ovde pričam, gotovo ništa meni nije poslato. Znači, ukupno sam za ovih par godina... Pardon. Prekid, telefonski poziv, izvinjavam se. Nemam pojma gde sam stala. Da, mislim da sam stala kod toga ulaganje u sve proizvode koje vam pokazujem. Stvar je sledeća, da bi profil koji se bavi recenziranjem proizvoda uglavnom uspeo, opstao, progurao se. Ja bih trebala svaku stvar koja tek izlazi ili treba da izađe odmah da kupim ili čitavu kolekciju, da ja to sve istestiram, isprobam, snimim vama. Ja to generalno nikad nisam radila, ali sam dosta stvari kupovala koje mi, da kažem, nisu bile neophodne, ali zato što ja to volim i uživam u tome, ja sam to sebi, da kažem, mogla sam da priuštim i ujedno sam snimala i za kanal i sve je bilo cool. Međutim, stvar je u tome što kad to radite toliko dugo, prosto gomilala mi se i šminka i kozmetika koju ja isprobam i ne odgovara mi i moram da prosledim. A ja sam to platila. Sad, meni nije žao da dam nekome, ali s druge strane, nekako nisam osjećala da je to pametno uložen novac, ako me razumete. Sledeće što koristim je Revolution Conceal and Define u nijansi C2, ali ću pre toga malo da prsnem Colourpop All Star Spray na sunđer, zato što sam razgovarala i sad sve setovalo, a treba da nanesem ovaj. Tako da ću malo da osvežim ovaj predeo na koji ide korektor. U nekom trenutku sam presekla i odlučila da prosto to više nije nešto što bih ja volela da radim. U kom smislu? Novac koji uložim želim da bude uložen pametno. Želim da kupim kvalitetne stvari. Nebitno da li je DM, Lili, Sephora, Jasmin, ne znam šta još postoji, ili da poručim online. Nešto što ja smatram da je kvalitetno, gde sam istražila ili tako dalje, i da prosto koristim proizvode. Naravno da će i tu biti failova, neće mi se uvek sve svideti. Izvinjavam se, klima radim. Nisam snimala 100 godina i sad ne mogu da se sastavim, znači, ako ovaj video bude u fokusu i ako bude upotrebljiv, ja ću biti ono super happy. 100 puta sam prekinula i da ubiću se. Jednostavno, to je nešto što
je činjenica. Sad, ja ne dobijam PR pakete sa 700 i nešto subscribera, odnosno pretplatnika ili kako god. I jednostavno ne mogu da ispratim celu tu proceduru. I u nekom trenutku sam bila na fazonu, ja ne mogu, znači, na mesečnom nivou da izdvajam dovoljne količine novca da imam materijala za video. Znači, moj kanal nije u principu nešto nikad bio vezan za neke specijalne, ne znam, challenge ili nešto tog tipa. Možda bi trebalo, jer bi se tako verovatno brže probila. Ali ovako, posebno ja stvarno nemam dlake na jeziku. Znači, ja ne želim da uvredim nikoga. Volim sve ove brendove koje ćete sada videti, ali ne volim svaki proizvod tog brenda koji sam probala. Mislim da je nemoguće da svima sve odgovara. Mislim da je glupo da svi volimo iste stvari, jer nismo isti, nemamo isti tip kože. Mislim da je ovo priča koju već i vrapci na grani znaju. Tako da, zaboravila sam da prekrijem bubuljicu, prijateljicu. Stavit ću malo korektora na prst. Tako da, ne znam, te sve neke stvari su se spojile i eto dobijete razlog zašto me nije bilo. Onda cela ta situacija, odnosno cela atmosfera na influencerskoj sceni, da to tako nazovem, zato što nije samo YouTube ili nije samo Instagram, već je to neka kao kombinacija. Jednostavno, malo htjela sam da se ohladim od svega toga, nije mi se dopadalo, mogu i o tome da pričam, ali u nekom drugom videu o nekom mom stavu o svemu tome. Ok, nakon što sam završila korektor, sad prelazim na setovanje. Za setovanje koristim Colourpop No Filter Setting Powder, nijanse Translucent. Pakovanje nije nešto bajno, previše proizvoda izlazi. Za setovanje koristim četkicu, ovo je moja prva četkica ikada, ne znam da li sam je pokazala na kanalu, možda jesam. Mislim, raspada se, ne raspada se, što je najgore, ali se sva izlizala i vidi se da je matora. U pitanju je Essence četkica i imam je bukvalno skoro 7 godina. Tako da, to vam je to. Sada setujem lice i trudim se da ne stavljam previše, zato što je ovo već mat puder. O bože, nisam lepo izblendala oko nosa. To je zato što nemam ogledalo ispred sebe i pričam i pokušavam da budem brza i efikasna. Tako da eto, to je to. Potrudit ću se da... Da, još jedna stvar, sad sam se setila. Nametnula sam sebi raspored jednom ili 2 puta nedeljno, u glavi sad više ne sjećam da li je bio utorak i petak ili... Nemam pojma koji su mi bili dani za uploadovanje. Totalno mi je to isparilo. U svakom slučaju nametnula sam sama sebi raspored jer je to nešto što jeste pametno, jer ljudi očekuju taj dan video od tebe. Ali mislim da je to pametno za ljude koji već imaju veliki broj subscribera, kome je ovo, da kažem, isplativ hobi ili čak posao. Za mene je to samo opterećivalo. Dešavalo se da snimim video, izeditujem ga i sve, zakasnim za utorak, sad moram čekam petak, ili ako izbacujem jednom nedeljno, sad moram čekam sledeći utorak da bih izbacila video. I to je prosto postalo jako glupo, jer to nije funkcionisalo kod mene. I gotovo, to vam je to. U principu, mnogo sitnica se skupilo da to ne ide onako kako sam ja zamislila. Ali evo, vraćam se, ono što imam da vam kažem jeste da neću imati nikakav raspored, da ću snimati onda kada imam vremena i volje, kada želim nešto da podelim sa vama. Trudit ću se da bude češće, ali ne mogu da obećam i to je to.
Ok, prelazimo na... Možda ne bi bilo loše da odradim obrve zato što su kriminalne. U stvari, koristit ću ovu olovku. Koristit ću Precisely My Brow Pencil od Benefit, ovo nijansa 2. Trebala bi mi vjerovatno 3, ali za neke full prirodne obrve ova i nije tako strašna. Uglavnom, dopada mi se olovka, jako dugo traje, znači ja sam se iznenadila. Traje mi duže od bilo koje olovke drogerijske koju sam probala. Nemam blage veze u čemu je fora, ali jednostavno je tako. Pošto je basic svakodnevna šminka, neće to što trebati sa nisačim principom, posebno je sa ogledom. Sad ću to da pročešljam. Sad ne bojim kako gledam na kameri, ali što ovo su mi najmanje dragi, odnosno najmanje najbolje koja puši. Sljedeće što ću odraditi jeste bronzer. Sad ja koristim jedan bronzer u 2 nijanse. U pitanju je Max Factor nijanse obe 05 Light Gold i 10 Bronze. Prvo stavljam ovu kao blage konture i koristim četkicu Aura. Ne znam koja je, ne piše na njoj, ali ova mislim da je od prirodne dlake. Ogledalo. Mnogo volim ovaj bronzer, odnosno obe ove varijante. Ova je baš svetla i hladnija je i kažem nju koristim onako više da blago iskonturišem. A ovu, da kažem, bronzanu koristim da utoplim lice. Dodat ću sada nijansu 10, kako bih utoplila lice. Ona ima baš onako predivan sjaj, vrlo interesantna nijansa. Nadam se da je osvetljenje ok, mislim, sunce zalazi, ja ne vidim šta radim, a kako se to na kameri vidim, ne znam, ali ako baš ne bude očajno, izbacit ću. Ok, rumenilo opet Max Factor u nijansi Cream Puff, ne, u nijansi 15 Seductive Pink, a Cream Puff blush je kolekcija. Istom četkicom. Sljedeće što stavljam jeste highlighter. Koristim ovu Catriceovu četkicu, predivna je, ne znam da li još uvek negde možete pronaći, ali toliko je mekana i divna i u kombinaciji sa ovom Revolution Ultra Pro Glow paletom je san snova. Znači, ne znam, ja ovo obožavam. U principu pomešam ovako više nijansi, malo protresem četkicu i vidjet ćemo što će se desiti. Na dnevnom nivou slabije nanosim highlighter, ali pošto se leto i to tako divno izgleda, pošto su svi ovi sjackavi proizvodi, nije strašno ako preskočim highlighter i dalje postoji taj sjaj. I sada ću preći na oči i koristit ću Zoeva Carmel Melange paletu, pojma nemam da li se tako čita. Da, imala sam u njoj, nemam u njoj ogledalo, dammit, nema u njoj ogledala. I sad samo sa nijansom, sad ću vam reći koja je nijansa, sa nijansom Universal Delight prelazim pregib uglavnom, ali spuštam i onako malo niže. Nadam se da se ovo vidim. To je najsvetlija nijansa, ali pošto sam ja prilično svetla, služi mi kao ova tranziciona boja, primeti se na kapku. Ne znam baš da li se primeti na kameri. Četkica koju koristim je Zoeva 228 Lux Crease, isto iz ove kolekcije Voyage ili ne znam, valjda je tako. Ok, sad ću uzeti ovu četkicu iz iste kolekcije i naneću istu nijansu na donji kapak. Brzo i efikasno.
Ovo je zaista onako, mislim da ne pričam sa vama, mogla bih ovo da odradim za 10 minuta. Stavila sam ogledalo ispred sebe nego amoniju. Strašno. Ok. To je to što se tiče donjeg kapka. Sad na gornji kapak ću sada istom ovom četkicom koju neću još koristiti na donjem naneti nijansu Start Soft. To je ova tamnija nijansa u sredini. Ovako izgleda prilično jaka. Sad ćemo vidjeti kako to izgleda. Da, ovo će biti kao blagi smoky eyes. Blagi. Vraćam se u onu nijansu i sad ublažavam prelaze. Znam da se ništa specijalno ne vidi, ali bear with me. Pošto ne radim nikakav specijalan kompleksan look, ovo je više kao ćaskamo i pričam i tako dalje. Voljela bih da mi napišete u komentarima ili na Instagramu, gde god vam je lakše, šta je ono što vam nedostaje na YouTube-u, na našoj YouTube sceni, šta je ono što vas nervira, koji su to videi koji volite da gledate, koje volite da gledate, a koji su vam onako preko glave i nešto tog tipa. Baš me zanima vaše mišljenje i stav prosto o svemu tome. Da li volite vlogove? Komplikovano mi je da snimam sa ovom kamerom, pošto je jako teška, ali probat ću da poručim neki manji stativ sa kojim ću moći, onaj tripod, da, kojim ću moći da držim kameru lakše. Mogu da snimam i telefonom, ali kvalitet je onda slabiji. Tako da, iz tog razloga, snimala bih vam i vlogove povremeno. Idem sada 23. Trebinje, Sarajevo, Dubrovnik. Tako da planiram i to da vam snimim delimično i prosto moje utiske i tako dalje. To će biti onako baš turistički i putujem sa svojom prijateljicom. Nju ste, ako ste gledali taj vlog, ostavit ću ga linkovanog ispod, mogli da vidite na mom kanalu. Tako da idemo zajedno, mislim da će nam biti ultra zabavno. Pa ako biste gledali tako nešto, pišite ispod. Sad ću uzeti neku kombinaciju nijansa, prve ove dve nijanse. Ok, opet mi se prekinulo snimanje. Stigla sam do maskare. Ne znam da li ste vidjeli sve što sam odradila. Ako niste, dopisat ću negde samo šta sam koristila i šta sam uradila u pauzi. Brzo završavamo, dakle dodajem onako malo laganiji sloj maskara, zato što ja volim da mi trepavice budu onako lepo raščešljene. Izvinjavam se što ispadam iz kadra. Što se tiče usana, stavit ću ovu Rimmel Lasting Finish 080 Blushing Nude olovku. I karmin stavit ću This Is Me 03 Essence. Mislim da je ova kolekcija još uvek dostupna. Super, imam nešto na bradi, jej! I to bi bilo to. Nadam se da nisam ništa zaboravila. Da, zaboravila sam da setujem. I to bi bilo to. Nadam se da ništa nisam zaboravila, osim setovanja. Koristit ću Colourpop All Star. I to je neka moja rutina šminkanja. Zaista mi treba vrlo malo, možda 10-ak, maksimum 15 minuta da sve ovo odradim kada
ne brbljam i nisam fokusirana na kameru i na snimanje. Nadam se da mi je ovaj video bio interesantan, da jednostavno, ne znam, da nije bio totalno bez poente. Nadam se da sam vam približila svoje razloge zašto nisam snimala. Tako da, eto, ljubim vas puno, hvala što ste ostali, iako mene nije bilo, hvala što ste se javljali, to mi posebno znači. Ljubim vas puno i vidimo se u narednom videu. Ćao!